Gospođa Užner, dobar dan. Dobar dan. Ovih dana nismo navikli na to, obično se o Pirotu piše po lepom. Ovih dana, zahvaljujući nekim našim dopisnicima koji očigledno nisu razumeli problem, grme portali, sajtovi, novine, kako ste vi napravili genocid nad prirodom. Evo iznad vas je upravo jedan od tih genocida. Ja ću vas zamoliti, vi ste stručnjak, ja sam ponovo i jedan tekst iz jednog portala u kome piše kako se upravo to radi i to se u stvari radi onako kako ste vi i uradili. Da ne bih ja govorio o tome, evo prvo ću vas pitati kako ste u Komunalcu, Komunalac koji je preduzeće za primer i o kojem treba pisati i pričati na najpozitivniji način, s obzirom da se godinu dana borite da bi uradili mnogo toga lepog za Pirot. Evo na kraju ispadao ste genocidni. Pa evo da kažem da mislim da mnogi dele moje mišljenje kada je drvored na Keju u pitanju, da je on najdragocenija vizuelna osobenost našeg grada i da funkcije koje on poseduje i ispunjava maksimalno u svakom pogledu veoma su moćne i veoma bitne za našu okolinu, a to su higijensko-zdravstvene, sanitarne, ekološke, kulturno-prosvetne, dekorativno-estetske, istorijske, psihološke, to sam već rekla, i mnoge druge. Sklop i celovitost svih tih funkcija je, nema cenu kada je u pitanju život u takvoj sredini. Drvored na Keju ispunjava te funkcije. Smatrajući veoma bitnim da sačuvamo svako stablo u našem drvoredu na Keju, kao i u gradu svakako, mi zaista činimo velike napore da on bude što duže u životu. Imate prilike da vidite da posle velikih vetrova i posle oluje i nepogoda, po nekoliko stabala umeju da budu slomljena i jednostavno stradala. Naravno da moramo da uklonimo tako snažna, moćna stabla, jer su rizična iz više razloga, ali opet s druge strane za jedno stablo mi zasadimo dva ili tri, koliko prostor dozvoljava, i samim tim sukcesivno taj drvored želimo da opstane što duže i u što boljem izgledu. Definitivno stara stabla moraju da budu uklonjena iz milion razloga. Ovo je gradsko šetalište, ona su poprilično bogata krošnjom i na račun korena, i ta krošnja povremeno mora da bude prevršena kako bi stara ravnoteža između korena i krošnje uspostavljala stalno i bila bezbedna za sve koji prolaze ovde kao i za objekte. Skoro svake godine uz koren, biljke i lisnu masu tretiramo određenim preparatima koji nisu štetni naravno ni za okolinu, a poželjni za biljku, da se ona imunitet imunološki ojača što duže može, da je zaštićena u svakom pogledu i da izdržava i mraz i te velike temperature i opet s druge strane pojačan imunitet i estetskog izgleda i bujnije korena i lepše i zdravije krošnje. Neophodna mera nege između ostalog uklanjanje trulih grana kojih ima poprilično ovim bogatim krošnjama i koje su svakako posle vetra za prolaznike takođe dosta rizična. To svakako radimo. E sada, šupljine koje postoje u tim starim stablima, one nisu mnogo velike, ali su dovoljne da predstavljaju popriličan rizik od truljenja. Ne samo od potkornjaka i insekata koji napadaju srednji deo debla, već i od snega, leda, kiše i svega što apsolutno tu jednu šupljinu može samo da uništi. Samim tim, stablo s polje izgleda ok, iznutra je potpuno šuplje, imali smo prilike prilikom seče rizičnih stabala da vidimo kako to izgleda. I samim tim jednostavno ne daje rizik, nego više od njega nema ništa apsolutno. Jedna od mera zaštita je svakako i punjenje cementnom masom tih šupljina kako bi se sprečilo dalje truljenje zbog vremenskih prilika ili zbog parazita koji su vrlo zainteresovani za samo deblo. Iz tog razloga,
ako ovaj, kad smo to uradili, faktički smo zaštitili deblo za jedan duži period, da ono i dalje opstaje još mnogo godina, a ovako zbog bržeg truljenja bi svakako mnogo, mnogo brže bilo uništeno. Tu su mere koje se primenjuju ne samo kod nas, to je opšte poznato i ja apsolutno ne vidim nikakav problem niti razlog zašto ovaj, je to urađeno, da pače, to je jednostavno tako moralo da bude, za zaštitu samog stabla. Sad šta je u stvari po sredi? Mi smo ovaj, imali sastanak, da tako kažem, sa ljudima koji su verovatno iz Republičke inspekcije za zaštitu životne sredine, odnosno ptica, i oni smatraju da smo mi eventualno možda ugrozili neka staništa, najviše su pominjali slepog miša. Mi ni jednom nismo imali prilike da vidimo da se iz tih šupljina bilo šta vidi. Da li je gnezdo ili neka životinjica ili je neki poseban insekat, ne. Definitivno to su samo prazne šupljine bile i definitivno smo rekli istinu. Nikad ništa nije izašlo, niti ušlo. Nije valjda ovoliko halabuka zbog slepog miša. I druga, njega su najviše pominjali, sad ne znam, možda ima nekih drugih ptica. Također smo dobili upozorenje da ni slučajno ne prevršavamo lipe zbog gnezda. Možda je trebalo ranije kad nisu bila, one su verovatno opet zaštićene. I opet s treće strane sam imala prilike da se čujem iz Pirota sa predstavnikom, mislim da je Mladen Milutinović ili Milan Mladenović, koji je bio zadužen, on je inače za zaštitu sredine ptice i svega toga. I sigurna sam da stoji iza svojih reči, naravno možete njega da pozovete, rekao je da uvek rado će se odazvati da i on kaže sa svoje strane kao zaštitar ptica u našem kraju. Ovde na svakom stablu je bilo postavljeno po jedna kućica za ptice. To su radili oni, ljubitelji ptice ili predstavnici te institucije. Da. Bilo je, kaže, negde oko 800 kućica, 800 ili 900, ne znam tačno, i da su one pune i tih ptice, da su zaštićene i da nije nikakva bila smetnja remećenja opstanka tog tipa tih ptica i tih nekih koji mogu da, one su različite sa različitim otvorima, tako mi je objasnio, neke su za veće, neke su za manje i evo, to je otprilike tako da, gde znate da je skoro svako drvo imalo to i pretpostavljam da će se jedan broj određenih, pošto verovatno godine prolaze, to je bilo pre 3-4 godine, pa su neke kućice naravno već dotrajale i verovatno će se ovaj, možda nadomestiti nekim i drugim. Neke su i polomljene, kao što naše stabla budu po desetak polomljena, pa mi zasadimo nova, da bi držali kontinuitet i sve ostalo, tako i oni. Eto, to mi je neka informacija s njegove strane, ja stojim iza onoga što sam rekla o zaštiti naših drvoreda i kako i na koji način je između ostalog i ta mera potpuno prihvatljiva. Mislim da nije poremećeno apsolutno nikakvo stanište, zato što ga tu nije ni bilo, a ovaj, odgovorno tvrdim da ni iz jedne šupljine nismo videli ni jedno gnezdo, niti jednu životinjicu koja ovaj, bi bila tu. Imam još dva pitanja za kraj. Prvo je, informaciju sa slikama su poslali pirotski dopisnici u različite listove. Da li je neko pre nego da šalje i portale, da li je neko pre nego da šalje došao kod Nade Ažner i pitao zašto ste to uradili, pa onda slao. Da li ste se nekim od novinara kontaktirali ili ovo prvi razgovor o ovoj temi? Ovo je bio prvi razgovor, nikakvu informaciju, nikakvu sugestiju, niti primedbu, niti od inspekcije, niti od bilo kog iz Pirota nismo imali, jednostavno je to naš deo posla i mi smo radili kao što radimo i svake godine. Dobro, ove godine je bilo dosta toga nezavršeno kod prošle, preprošle one tamo, tako da smo sad efikasnije radili punjenje tih rupa, ali možda je to podiglo neku paniku, ali definitivno ovaj, su vrata komunalca i naši telefoni dostupni. Vi znate da smo uvek za saradnju sa građanima i na kraju krajeva ime grada puno toga se trudimo da odradimo kako treba i šta treba, da li je to zelena površina, formiranje novih drvoreda, zatravljivanje, sadnja cveća, akcija Ulepšaj naš grad ili kako god, imate prilike da vidite da komunalac baš se poprilično trudi da da doprinos našoj životnoj sredini i da opravda ovaj, naše mesto tamo. Godinama radite u komunalcu i ako neko brine o zelenilu, ako se neko raduje zelenilu i ako neko na sve moguće načine nastoji da nam grad bude lep, vi i ja sarađujemo,
mnogo dugo, da. Samo kažite našim posetiocima portala, vi ste završili fakultet upravo za ovo što radite. Da, ja sam pejzažni arhitekta, završila Šumarski fakultet u Beogradu sa radnim iskustvom 40 godina. Prema tome, vi smatrate da, da nikakav, kako oni kažu, genocid nad biljkama, nad drvoredom, nad životinjama nije urađen? Nije genocid i nema potrebe za takvim ponašanjem i takvim razmišljanjem.